Pravu namenu ljudi iz lokalne samouprave još uvek nisu odredili, još uvek vagaju. Urađen je projekat pre nekoliko godina, smo imali ozbiljne razgovore i urađen je projekat za rekonstrukciju stare škole. Šta će i koja namena biti, još uvek se ne zna. Mnogo je ideja. Jedna od ideja je bila i tih tada mi radimo, pokušamo da radimo i u toj školi da naša škola radi jednosmenski rad, što bi mnogo, mnogo značilo za decu i za roditelje. Ali od toga se odustalo. Bilo je i drugih ideja. Nadam se da će u bliskoj budućnosti da bude škola rekonstruisana i zbog bezbednosti, a i centar grada je jako je oronula, nije baš reprezentativna kad dođu neki strani ljudi ili gosti u gradu da vide u centru grada tako oronulu školu koja je jedna od najstarijih zdanja u gradu.